Rumunija i Srbija uvek su gajile dobrosusedske odnose, a saradnja dve zemlje najčešće se odvijala kroz kulturu i sportske događaje, rekao je ambasador Rumunije. Nedavno je otvoren i klub poslovnih ljudi Srbije i Rumunije, a ambasador ove prijateljske zemlje pozvao je kragujevačke privrednike da mu se priključe. Privredna komora Srbije, Udruženje poslodavaca naše zemlje i Kancelarija za evropske integracije posredovali su otvaranju ovog kluba, pa ambasador Daniel Banu smatra da bi saradnja poslovnih ljudi Rumunije i našeg grada imala odlične rezultate. Ovaj klub je otvoren prvenstveno sa ciljem da olakšava komunikaciju između poslovnih ljudi iz Rumunije i Srbije, znači da bi oni mogli mnogo lakše da dolaze u direktnim kontaktima i ukoliko vide mogućnosti poslova na teritoriji jedne od zemlje, znači Rumunije, odnosno Srbije, da mogu mnogo lakše da to realizuju, materializuju. Grad Kragujevac ima dugogodišnju saradnju sa pobratimskim Piteštijem, a već 40 godina traje razmena mladih. Osim toga, Rumunija, ali i Srbi iz ove zemlje često gostuju u Kragujevcu, rekao je član Gradskog veća za međunarodnu saradnju, profesor dr. Dobrica Milovanović. On je ovom prilikom istakao da će novootvoreni klub imati veliki značaj u saradnji poslovnih ljudi Srbije i Rumunije. Pa ja bih rekao da je ovo lepa šansa za ljude iz Srbije i Rumunije koji su u biznisu ili koji razmišljaju o biznisu, prosto zbog toga što su prvo odnosi između Rumunije i ljudi Rumunije i Srbije uvek bili dobri, pa i sad su izuzetno dobri, a drugo, blizina sama čini mnogo lakšom tu komunikaciju i planiranje. Ambasadoru Rumunije i njegovim saradnicima uručeni su prigodni pokloni, među kojima i monografija o 40-godišnjoj saradnji dva bratska grada, Kragujevca i Piteštija.